Dobar dan, dragi prijatelji, poštovaoci našeg kanala Mićino, baš dobro. Evo, danas spremamo jedno obično, ali lepo, izvanredno jelo. Znači, paprikaš, domaći paprikaš. Gulaš smo spremali, a sad ćemo paprikaš. Paprikaš ćemo spremiti, za to će nam biti potrebno, ja ću sad ovako samo to na brzinu da kažem, ali u toku spremanja ćete vidjeti detaljnije. Domaće. Goveđe meso, to smo uzeli iz Dolova, jedno selo pored Pančeva, kad je čovjek klao. Bilo je to ovako sa koskom, mi smo odvojili, ali ovu kosku ćemo kuvati zbog mirisa. Ovdje smo stavili dve velike kašike brašna, crvene paprike, bibera, soli. Zatim treba ulje. Imate ovdje 1,30 grama putera, sad ćemo ga rastopiti. Treba će nam krompira, šargarepe, celera, luka crnog, treba će nam balsamikov malo sirćeta da da onu prirodnu kiselinu, vočaste sosa, maslinovog ulja, goveđe supe, ne može kamera da stigne kad ja šetam, paradajz pire, pardon, kuvani paradajz, pasirani, i malo ćemo dodati ovog ljutkastog domaćeg paradajza. Beli luk. To bi otprilike bilo to. Ako nešto iskrsne u toku što nisam rekao, vi ćete to vidjeti. Pa evo da krenemo. Prvo ćemo da ovo meso uvaljamo, znači u ovo brašno, papriku i so, i to ćemo da ispržimo. Ali evite kako je to prava govedina. Ali ćemo vrlo kratko da ga ispržimo, samo da ga okrenemo na 2-3 minuta i idemo dalje u obradu, da ja ovo uključim da se topi. Nema zapruške, pošto smo ga uvaljali u brašno. Ono što treba. Uvaljamo i da pržimo. Mora malo da zagori, da dobije onu koricu. Znači ovdje smo stavili puter i maslinovo ulje. I to se pržimo. Malo posuti preko. Preko. Meso jedno 4-5 minuta smo pekli. Pogledajte kako se lijepo ispeklo, koju boju ima. Sad ga vadimo i u ovo stavljamo povrće. Meso smo izvadili, stavili smo na tanjer da sačeka još dalje neke pripreme. I sad dodat ćemo malo maslinovog ulja. Izgrebat ćemo ovo sve što je ostalo od mesa. Ono daje šmek, ovako. Ja se ovo isključio. Još malo maslinovog ulja. I sad ovdje dodajemo luk, crni, ne mora sitno da se seče, može malo krupnije, on će se lijepo izdistati i daće ono pravo aromu. Sad ću povući ovaj miris od mesa.
ćemo samo malo ovako da pustimo. I dodat ćemo odmah šargarepu. Imamo malo celera što ima i isekao sam malo paškara. I to ćemo jedinstveno da malo omekša. Uuu, koji mirisi. Evo, luk se karamelizovao malo, povrće je omekšalo. Sad pre kraj dodajemo beli, tri čena belog luka. Da ga ne dajemo uvijek na početku, da ne bi izgoreo i onda bude gorko. Sad ćemo i njega malo da uhvatimo. Ne dugo, samo malo da se prodiste. Miris. Znači, mi sa lukom smo završili, sad ću ja dodati malo ove crvene dimljene paprike, više nećemo, to je zbog mirisa. E, ja ću sada ovdje dodati par komada biberov zrvu i dodat ću sada ovaj lorber. Pa ćemo njega sada malo prodinstati s ovim. Tako, da dobije ovo običan opis. E, sad kad smo to prodinstali, sad dodajemo pečurast. Dodajemo prvo ovaj paradajz ljutkasti. Pasirani. Jedno, dve šolje sam stavio ovdje goveđe supe. U potrebi ako bude trebalo, dodat ćemo još. Sad ćemo čekati da ovo prokuva. Kad prokuva, vratit ćemo meso i kuvat ćemo jedno sat i po vremena. Ovo je počelo da kuva, sad vraćamo meso. To ćemo sada zatvoriti. A ja ću dodati, rekao sam na početku, i ovo što je ostalo od koske, čisto radi mirisa. To ćemo sad pustiti jedno sat i pol vremena. Posle sat vremena ću dodati krompir i još nešto vidjet ćete u toku kuvanja. Znači ovo stoji sada još sat i pol vremena treba se kuvati. Vidimo se za sat vremena. Dragi prijatelji, evo sat vremena je prošlo kako se naš paprika skuva. E, sad je vreme da dodamo krompir. I sad ćemo još malo da, kao što sam rekao na početku, sad ćemo dodati na jednu kašiku ovog bočasta sosa. Malo i radi miris, a i radi boje. I, kao što rekao, malo da dobije onu prirodnu kiselost, balsamik osjećate. To ćemo sad promešati. Ovdje je lepo boju i miris. To. I ajde malo crnog vina. Nije gulaš, ali ne veze.
isto će ga daće mu lepo miris i boj. E sad, kad smo ovo sve stavili, to ćemo, krompir treba jedno pola sata ovako da se kuva. Posle 15 minuta ćemo se ponovo uključiti, treba da dodamo i graška i malo kukuruznog skroba i to će biti to. Kao što smo rekli, evo, posle 15-20 minuta, znači 15 minuta pred kraj kuvanja, stavit ćemo jednu šolju graška. Ne ranije da se ne bi ovaj ne skaša, da ne bude kašu, da ne napravi kašu. I kao što rekao, dodat ćemo dve kašike velike kukuruznog brašna i vode da malo zgusne ovo paprikaš. To ćemo sad malo promešati. Naravno sad ko hoće začiniti, ja znam da treba još malo soli. I na nočice ću još dodati biber. Paprike ne treba. Pogledajte kako to izgleda. To ćemo pustiti još jedno 15-20 minuta i to je gotovo. Evo, dragi moji prijatelji, poštovaoci i svi ostali, paprika je gotov. Pogledajte kako to lepo izgleda, vidite. Evo, sad ćemo ga sipati. Prelepo. Meso se raskuvalo, krompir također. Grašak, tamo koliko treba, pogledajte, prava ona gustina. Stavio si peš. Da, pred kraj sam stavio peš, ne, supervizor me opominje. Da. Ja ne mogu da izdržim, ja moram i da probam, pa da vam kažem kako je. Izvanredno. Šta smo koristili, ja ću napisati, a sad ovo ostalo ko hoće slanje, ljuće, može. Ništa, pogledajte ovaj klip, paprikaš je u pitanju, rekao sam na početku, jedno klasično jelo, ali malo sam ga ja modifikovao, izvanredan. Da, mogu vam ga preporučiti. Pozdrav sa Mićinog kanala, a baš dobro.